svega želim svim našim sugrađanima i članovima Srpske napredne stranke da čestitam našu krsnu slavu Sveta Petku i da im u to ime poželim puno zdravlja i svaku ličnu i porodičnu sreću. Ja sam prilikom proslavljanja prošlogodišnje slave najavio da mi stalno rastemo i da se razvijamo. To smo i pokazali na prošlim izborima. Mi smo osvojili više nego duplo glasova u odnosu na izbore održane 2012. godine i smatram to veoma dobrim rezultatom, ali mi tim rezultatom nismo zadovoljni. Mi lično kao Srpska napredna stranka i trudit ćemo se da to u svakom smislu u narednom periodu i poboljšamo i uvećamo i da preuzmemo, kao što smo i obećali, ulogu u vršenju lokalne vlasti u Pirotu. Tačno je, naš poverenik je podneo iz ličnih razloga ostavku. To ni na koji način neće uticati na ono što mi radimo. Tačno je da je to veliki udarac za nas, ali mi smo najjača stranka i upravo tu snagu ćemo na taj način pokazati, tako što ćemo i iz ove situacije izaći